Ja ću otići dole našu, na svoju malo kući i odu hođu vidim. Hođa, rekao, ja te nešto moram pričati. Kaj šta je? Tako, rekao, tako mi se dogodilo. A sine, kaj što si mi tu rekao? Pa ja ne mogu još da tojim. Šta misliš, da li on od mene? Sine, kaže, tebi je dolazio šehid. Ispitivo tvoju dušu, hoćeš li šta dati? Evo, trnci me, Boga, mi zemlji. On meni kad je tu rekao, ja sam drečala 3 dana, kaže, sine, da budu mi ispričao. Svašta, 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 svašta volim. Svašta. Znači, za mene je ptica, ona ne smije bigona. Išđe i njihovo za hronu. Zimi, ljeti. Ništa što ona mora sa noj crvićem. Ona mora svoje obrok imati. Riba mora svoje. Seta da ne pođem u kalesiju. Ima dosta seta. Ponesi jer ljer nakupim kese svega. Ima sad i ribe. Hajde, ako sam vidjela ti je seta više, malo ću drugi put. Onda kesa posebno ima, posebno ribama. Yeah. Svašta je govno. Ali to je sevap, to je veliki sevap. Sad ti kažem, pred moju kuću i kroz moju kuću nema kakva nacija nije prošla. Ali iz nje nećeš izići ni gloda, ni žeda. To je ona prava bosanska kuća, jel de? Prava. Ja ne, kaži, u njoj je mala kuća. Moja je kuća mala, ali velika je u njoj ljubavi, puna ljubavi. Nemoj ti meni je svoje zidina i zatvoriš se, kaj ne mogu još njim, on nije ko ja. Neće još njim. Ne mere, njegova je kahva skupa, njegov je suh. Ne imaš, imam ja dužde jer mi ćemo krišku hljeba raspolovišiti. Ja da sama živim. Neću. Svaka. Neću. Dužde da raspolovimo. Slobono. Hajde ti uzmi sine. Ljubi ga strina. I kažem ti, ja tu sve da imam dušu. Svaka čast, rijetki su takvi, Boga mi. Pogotovo u današnje vrijeme. Ja volim, ja sam, ovako bilo, jesen je bila. Rano je otprata svog zijada, ošupi sate odale prije zara ince pa pješki. I ja ušla u kuću, Bog je dao neka magla. A šećira mi je ta bila drugi raz škole. I ona ide u 6 sati, ima busu onda gdje se skrine nama. Rekao, neću curcu još buda, ja nju napravim čaj i tako. Sine, ja samo što sam otpratila zijada i ušla, kucao mi neko na prozor. A to se nekad ne mogu što sam pričala, ali sam odala prije to. Ja iziđa, stoji mi vojnik pred kućom. I kačket, i on ovako drži men ruke i stoji pred kućom, glavu oborio.
Kaže, imaš li šta, majko, da mi dođe? Imam, rekao, sine, hajde u kuću, rekao, vidiš što je, rekao, hladno, hajde u kuću popijemo, rekao, kahu, i da, rekao, da jedeš pa ću ti dati. Kaže, samo ti men daj. Ja sam sine unišla u kuću, da njem, ja uvijek moram u kuću imati konzerve ili mesa, nešto da curcam ujutru imao. Ja sam ušla i odrezala njem krišku hljeba i stavila mu paštetu i porad. Ne, imala sam, ali nisam gledala koliko sam uzela sići. Ja pred kuću niđe čovjeka. Do me i te fasan ja svog ošla, rekao, možda se vratio. Ne. Ja sam tu tajla. Ja sam rodom iz Rajnovca. Ima jedan nos hođa, dobar stari, mene što je učio. Ja ću otići dole našu, na svoju malo kući i ja to hođu vidim. Hođa, rekao, ja te nešto moram pričati. Kaj šta je? Tako, rekao, i tako mi se dogodilo. A sine, kaj, što si mi tu rekao? Pa ja ne mogu još da tojim. Šta misliš, da li on od mene? Sine, kaže, tebi je dolazio šehid. Ispitivo tvoju dušu, hoćeš li šta dati? Evo, trnci me, Boga, mi zemlji. On meni kad je tu rekao, ja sam drečala 3 dana. Kaže, sine, da budom nisi pričala. Ja. Rekao, gotovo. Nisam znala ja. Ja sam, rekao, ispričala u sebe zijadu. Ja. I rekao, da nimam koga da upitam starijeg, da mi kaže šta bi to moglo. Kaj tebi, sine, šehi dolazi ispitivo, daš mu daš šta. Tvoj duška je pitu. I jes, rekao, on bio u vojnom. I neće, rekao, da digne glavu. Samo ovako, rekao, ruke držio, borio mi, rekao, glavu, pretko će mi pita me, još mi nešto dati. I ja sam, rekao, ušla, e, ja sam zišla, njega ne. Kaže, to je šehi te dolazi. Eto, pa a imam brata. Znao, ja. On je mene Amidžić, ali smo brat i sestra, mati nas, Maja hranila oba dvoje, sobom. I on je mene poginuo na početku rata, moj mujo. I ja kažem, hoće, rekao, možda i moj mujo, rekao, ben bilo. Kaže, te je še i dolazi. A tog svog mujo imam sa njegovog sina. To je moj, ma ne mogu to pisati. Život bi za njeg dala. Išla sam sad, bila nam dženaza neki dan. Ošla sam pravo, nisam svojim ocu i materi unišla tamo u kopaši čeka, ali samo šla svog muju zagrla iz ljublaka. Ja sam u Sloveniji kad mi je poginuo, njegov sam vidjela kako mi je poginuo. Nikad ne mogu prežaliti. Nikad. To je moj brat. Jako što kaže, do kraja života ne može se nikad. Drugo. Njegovo dijete ima. To je moje srce je on. Ko moje dijete. Isti je moj muja. Moj muj original. I on nosi svog babinja. Ima jedan sina, ali da mi bude zdrav i živ, ako Bog da. Ako Bog da, ja da budem živ. Sad kad sam bila dol za Bajram, ja ga ljubim. Ljubite, rekao svoja majka. Kaže on, bil da ti babo, rekao, mi smo jednogodište sine. Kaže, pa znam, kaže. Rekao, i je ta moja snaha Safija. Nikad sine svoj djetet. Oni su živjeli u braku 12 godina, djeci nisu imali. I ona će ostati sine trudna. Samo 2 mjeseca je bilo. Zaratilo se. I ona je njem samo uspjela reći, on je došao nešto da uzme od kuće. Kaže, muja, imam ti jednu radosnu vijest. Kaže, kaže, kako se fije? Kaže, ja sam trudna. Moj se muja neće ni vratiti više. Samo je znao da je trudna. I eto muj vratila. Makar neka je obradovala, ako se kaže, eto pred... Sad ti kažem, tu dijete ima svoj... Makar dobio, ko što kaže, radosno vi jeste, ali tako je bilo određeno. Otišao i taj je dan i poginu. Taj je dan i poginu. I sad ti kažem, eto nikad ne mogu prežaliti što sam ispričala. Da li je... Ali nije se znala, evo, ni ja ne bi znala iskreno o čemu se radi, ne šta je to. To opet stariji znaju, oni jest, znaju... Jesino, to je tako, to je živa istina. I koliko su uspjelo prenijeti sad na mlađe nas ove sve, generacije, ja? Sve, kažem ti. I zato, kad radim, kad se nečim bavim, svašta nešto zaboravim. Ja nemam brata, nemam sestra, sam jedinca. Imam sine 5 djeci. Mašala. Imam 4 ćerke. Imam sina, ali nikad nas nije utrošio. Oženio se, ošao sa ženom, neće sam možda čuje. Nikad. I ja sam se 4 puta persala, 4 puta. Nikad. Nije upitu za nas. Znači nije tu sam? Nikad. Imam 4 ćeri, imam 4 zeta. Znači oni nas, čirki, jo, oni su s nama, oni nas obilaze, oni dolaze. Imam 11 unučad. Mašala. 11.
sve malo. Danas mi moja Ajla slavi 20. rođendan. E da je sasreće, onda bude živa, zdrava i puno na fake, evo i odmah. Amin, ljubi je, nena svoja, ne mreš ga blizu vati stvari. Da mi bude zdrava i živa, da svu što ima postoji sreća, svači me vladu dadne, pa i mojoj djeci. Amin. A i njoj ako boda, eto, nije nena mogla otići. Jel to najstarija unuka, jel? Imam ja, najstarija mi se ako boda udaju u septembru, Lila. Mašala, uskoro. Zapamtila sam da i u dom ako boda. A ova mi 20. godinu rodio, što malo su razlike, njiho 3 mjeseca Ajla i Lila jedna od druge su. Da budu zdrave i žive mi. A ovi su, i ovi su golemi. Samo što imam dvoje mali od 5 godina, 6 i nastala moja Amna i Janes. Oni su mi najma. To su mali, ovi mezimci. Samo su, to su dva tića cvijeta. Yeah. To drugo nemam ništa. Nemam ti više šta ispričat, samo ti mogu kazati, snimi šta želiš da ti iznesem. Znači, ne bi ti mogla sve čajevi iz njih, ne bi ti mogla sve da ti izložim, to ti nevaš da snimiš. Nećemo te nimoći iz Boga, ne, mislim, ima ti nešto. Pravo naradila, ba evo snimit ćemo. Radim, eno plastenih broca more snimit, sve svoje imam. Najbitnije. Znači samo kupim ulje, šećer i kahu, to moram. Vegetu. Ono osnovno, I vegetu znam proizvost. Aha, vegetu, ja. Sve, znači sve imam, i kompir, i bunariju, i cveklu, i cvjetaču, i mrkvaju. Paprika imam, nema kod nisam sa sobla. Salatu kad pravim, sve ih moram. Ja ne kupujem ništa. Ništa, sve imam sve. A tako i treba, pogotovo s obzirom evo sad da je i zdravlje onako narušeno. Sve. Zato ti kažem, trošimo i radimo svoj, ne uzimamo. Ne uzimam pilar u prodavnici. U nas ima čovjek, Arzo Slančevi, čovjek hrani po 2-3 hiljade. Domaći, znam šta jelo, šta je, eno uzima. Mi ne uzmamo po prodavnici. I kad neko kolje nam u selu june, kravu, nebitno, eto u kutu. A mi ne uzmamo po mesarama. A je li ima ko da pomogne još, osim vas dvoje? Niko nema, djeca, sad ti kažem, svako je sve bošao da živi. Moje šćeri žive, ljudevi su, djeca su, ne mogu ja njiha opterećivati. Opet dođu, dosta mi je što me obiđu. Pola i nisu me zaboravili. Dosta i to treba bi zapoliti. Oni kažu nemoj mati toliko roti, mora se sina. Hoćemo ići malo u vrt da vidimo šta ima. Hoćemo, hajde. Malo smo odmorile, jel de? No ja nisam na ni umorna sina. Pa nisam ni, ali eto. Hajde neko zbog tebe. Vidiš li u svoku? I odmije ja džem pečem. Aha. Eno, vidiš. Ja, dobro si, ili pečeš onako onaj obični džem ili onako od samoniklica, onaj tečni, on je isto kaže dobar, zdrav. Pečem ja njega, ja njiha, znaš, u šećeru pečem vagdin. Aha. I one ostanu napola čitave mene. Aha, i kad jedeš, znaš koji je i to ukus i aroma. Ja njiha, vidiš kudu mene sve mora biti cvijeća. Gledaj. Vidiš ti ovo. Mašala, ne mere, rodilo. Ne mere. Viš. Savile se grane. Ne mere, on ja, ajde, omako ti je lakše ovako da prođemo. Pa počeo vam je paradajz, fino. Nije. Rumenit. Osa sam ja njega prodala koliko hoće. Ozbiljno. Evo, vidiš. Onda vam je bolji kraj ovdje. Vidiš ti ovo. Pogledaj, en popad, ali teški. Vidi. Mašala. Vidi. Gledaj, ima tamo više sine. Ja, još samo u jednom čošku. Ja. Dobro je, mašala. E. I paprike, i paradajza, i krastavac. Sve, vidiš ti ovu, pogledaj. Maš. Bog da kotkać, vidiš. Maš, ali to su krastavice. Maš, ali džinovska. Kućurte. One umjetne. A na otvorenom šta siješ ovdje, imaš evo bundavice od tikvice. Ovo sam je za supu. Aha. Tikve mi. Supe. Se pravi. A vam imam i one čurte, i tikve i bunde. Aha. Sve. Evo još imam da oberem ranu. Aha. Eto, vidiš. To je sve dovoljno. I ovdje ćeš ovdje petmeđi stoji. Pa sve, vidiš kako su nam imam da se jabuke polomile. Ja,
sve nam je to pod bašćom, sve sine, sve. Tamo imam maline, snimajmo polako, za mnom. Ja sam napravila pum. Ne možemo mi sad u maline kad ti znaš, kaže bolje uzijan kad se odi. Polako ima ovo trauči. Vidiš kud uđim izađu. To je moja, nisam nakaze ponijela juče kad sam morala malo lomiti. I ovo je neprskana. Redom ga, gle. Vidiš. Mašala, ja. I obrala, nabrala da imate malo sasvi žis. E, ti ovo moraš jesti, ovo nije prskana. Ovo vidim si neko ja. Ti si, ja mislim, iskoristila svaki prostor ovdje. Ma nema, ne smije, et, ne smije biti ništa da propada. Beri si, vidiš. E, vidi. Jutro zašla, evo vidiš kakvi se. Evo, brat, osježi se. Mašala, Boga mi. Nek ima svega, jel de? Svega. Viš kako sam lomila jutro. Evo ti da bi ovdje vidiš. Obrala ja jučer. Evo, od zelije ima, vidiš kakvi. Ovo mi je jagode. Aha. Svoje jagode napakovala. Ja, one sve će prošle. Tako one su da... prošle nefrco, ali će sada se odbori da vidiš kako su sve malne. Kako je bilo ove godine, su rodile? Jesu, bravo. Ovako su ne, evo, mi je da nizam ovo prošle ovo. Je li strmo kad treba sijati i kopati? Nikad to me nije teško. Ja sam ti ko, ovo su mi crveni. Mhm. Samo njiho nešto ne voli. Nema hini imao. Vidiš. Lijepe su mašala, krupne. One su još slađe od njih, vidiš. Ali ja tu nešto na njiho ne volim. I ja to kajem rekom, zato ću njiho. Opa. Vidiš. Morala sam žuto sjeći. Vjetar mi polomio pograhu. Jel bilo sad ti štete? Uvijek. Kako je bio ovaj led i ove kiše? Nije leda u nas bilo. Aha. Samo vjetar polomio nam tu. Vidiš, ti tu sve kaže. E, ovo što pitam. Mm-hmm. E, vidiš. To je japonsko. I ono kad uzi je žuto. Ja. Ali ovdje je plod. Ja, ono bude crveno. Zašto ono se ono jede? Dobro je, jel da je za... Tožu karcinom da liječi. Aha. Ovo. Ja znam da sam... Spominjali su nam već ja da je baš zdravo. E, imam ja togo... Vidiš kako je koja je malo zrelio. Mhm. I one tako budu male, ne rastu više, jel? Ništa, ja sam za crveni više. Aha. Ali to je tako ukusno. Ovako otkneš i jediš nju. Ako bude, ako što kaže, da bude lijeka u svemu. Sine, sve imam, samo nemam vodu. Ja? Nemam, ovo je malo nacijeli su koblove. Pa je li kova ovdje je seoska, ovo je seoska vodovod ili... Šumska, samo stamba, izvor. Ali... Ne ima. Ja kažem, hej, da me hoće Bog obrati da mi kako sam obunao se skopar. Sve da ovotimo vodu. Mm-hmm. Nije sam novu mašinu morala skinuti. Ja. Iskupatila. Ne mreš, ne nosi prolje baš po kući. Eto, mislila sam da baš ne imate ovdje problema s tim. Imamo mi s vodom problema, nikako vode. Ja. Sve da ovotimo. Iz dangu bismo da ovotići. Nisi ni da ovu koćeš obrati više. Ja. Pa jel došla u njima se... Ne može ono kad treba da pa jel da vjeruješ da ugrijem ona sve da se suširam? Ja. Pod ono prijašnje. Ja. Na ovaj u današnje bukalo. Vrijeme, ja. Kaže današnji vas. Nema vodi. Eto. Eto i kod nas su dolje baš redukcije i sve to, ali opet ima, mislim, hvala Bogu koliko toliko, ali eto. Mogli smo malo prijeći na jednu kajicu, smo odmorimo. Može, hoćemo. Hoćemo, eto, samo da ovo završimo. Samo da posalomim cijeli svijet. Da kažem se sveko bori da rodi. Da se ne gleda, da se ne kuka. Ja. Imao. Ako ti još otio, a ti ako nećeš, to je normalno da nemaš. Ja, ja. I hoću vola da posalomim svoju ovu snahu, Džemilu, Hasana Korajca ženu, jednu ćirku Aidu. Aidinu djecu i snahu, i Lužanka i Kujoju snahu. I Bucu, snahu je treba ako vola se porodi. Da bude sasrećama ako bude da se vrid. I sad ti kažem svoju djecu, unča svoju, a želim rođendan da mi bude zdrava i živa. Ja. Svog zijada koji mi najviše radi. Mo njega najviše selam i ljubim kada mi nije njega. On mi je najpreći, ja bi propala, ma kaki. Još ja više trebam ulje, sad će penzija. Valja men trošit. Neki, hajde malo gore. On je meni najpreći, jel de? Jes, Boga mi. Djeca su seba, on je meni.
Prije koliko ste se uzeli, ja zaboravim pitat. Pa 42. godina. Mašala. Mi smo nas dvoje u braku. Sad uz Ramazan nastala. Mašala, boga mi. Još toliko zijad, jel de? Ako Bog da. Čisto sumlja. Nešto pukujem. Čisto sumlja. Eto, pa, uglavnom, lijepom. Hvala Bogu, jel de? Nisi se, ko što kaže, pokajala. Nisam, boga mi. Nisam se pokajala i kad bi se ponovo da se rodim, da me Bog opet ponovo nazvem dadne, upi bi s njima živim. Ne bi trebala bolje. Ne treba mi. Jer bo, ono, još da insom, ono, izgleda da ima trzavica, ali je drug. U svemu. Znači, poštu jedno što ti je milosnik dao i dobro cijene. Svaka čast. Jes, boga mi si. To je prava definicija ljubav, je. Prava. I kažem uvijek, ja bih volila da ja odim prije njega. Neko on ostane, on će se bolje izboriti za se. Kaka je ovo? Nije od ženska ništa. Žensko nek ide, a svako je muško sposobnije. Da ste vi meni živi, zdravi oboje, iskreno. Hvala i vi men da budete. I da se pazite. I vi men da budete. I hvala vam koji ste došli da me snimite. Da dokažemo narodu. Ljudi, samo rad. Da se može. Samo rad, mora se. 4 sam put persan, u mene je pola pasnije sreoki. On 4 put persan, karcinom. Ali mi se nas dvoje ne predajemo. Ne predajemo se. Meni moja kona dođe, ja persana. Kaže, nećeš kavne. Ja se ovako držim, nećeš ti mene izići iz kuće. Hvala ti kad si me obišla. Yeah. A ja ću polohko. Nikad se nisam predala. I nikad ako Bog da neću. Ako Bog daj nemoj, ja. Lijepo smrtel s nogu. Samo da ne panem i na čije ruke. Da ste nam živi, zdravi, evo još jednom. Hvala lijepi, moji koji ste mi došli. Hvala puno.